Evo ga, imamo jedan Sony... Sony PlayStation 4. Ima prljav cooler. Jako se dere prilikom igranja. Posebno kad se igra Fortnite. Dobro, znamo da je Fortnite teška igra. Za bilo šta. Ali kad je nešto zaprašeno i prljavo, onda je to to. E, znači, rastavlja se na sljedeći način. Ovdje stisnemo, ne treba alat nikakav. Dole i povučemo prema sebi. Znači ova. To iskoči. To odignemo, imamo tu već tragove prašine. To ćemo kasnije očistiti. Sad imamo tu šaraf koji drži hard disk. A vidi, šaraf ima ko... Oznake Sonyjeve, da. Super. To ćemo staviti tamo. Nemoj mi ništa dirati. Sad imamo ovdje specifične šrafe koji su napravljeni tako da se baš i ne može otvarati i rastavljati. Uglavnom, kad se ovaj šraf skine, hard disk se može izvući. Ovako, znači, to je napravljeno tako da se ne gubi garancija, znači da svak može svoj hard disk promijeniti. E, idemo sad na ovo ostalo. Znači, skidamo ove sa strelicama. Znači imaju strelicu. Ćao. Ima i taj strelicu. Da, nema strelicu, pa ga nećemo. Ovo moramo skinuti. Dobro, raz glavu. To su sve isti šrafi. Znači, to su sve isti šrafi. E, da vidimo šta tu sada. Možemo skinuti, evo možemo skinuti ovu plastiku. Skidemo plastiku. Dobro, idemo sad na ovaj tu dio. Tu ima jedan. Ovo je najviše skupio prašne. Dva šrafa. Isti je Torx sa rupicom u sredini, ovo je neko već pokušao otvoriti, ali vjerojatno kad je vidio kako je stanje, onda se predomislio. E sad ovo, kažu ovo samo podigneš i to spadne, ali isto tako kažu da to baš nije tako uvijek, pa ćemo probati. Znači, malo sile, malo, ne ide. Tu se miče, tu se baš i ne miče. Ja sam se zeznuo, ovaj dio ovo skidam. Thank you.
neću ništa slumati. Kažu da se tako rastavlja. Ne boj se. Ta strana sić, nego ovo izgleda. Ovo ti ove. Vidi. A, daš ne. Eto. Skinuli smo i taj dio. Nakon malo duže borbe, ostavljamo ga sa strane. Kao što možete vidjeti ovdje, znači tu imamo prašine i gore imamo prašine. U izobilju. Dobro. Šta sad raditi, šta skinuti. Ok, to da vidimo šta je s ovim dole. Ništa, idemo ovo gore po skidu pa da vidimo šta se može. Ove stavljamo na drugo. Nemoj to uskijeti još. Prvo idemo ove sa stracom. Šta je s ovim? U ovoj mrtvus. Ne. A ne može ga s tim skidati. Ne može ga ni s tim skidati, samo ja imam alaza, to je mi u ruci. Ne možeš koristiti drugi alat, da ćeš ga upropasti, to što ti ćeš kaći. Evo vidiš ove. Ono se skidaju s ove. I taj se skidaju s ove. Nema veze, ima strelce, ti je tu, ne vidiš od prašnje. Dobro, ajmo i ovo skinuti, ako ne znam treba li. Činjenica. I mala strelicu. Nemo ga Mateo s nečim skida što nije za njega, molim. Je siguran. 100%. 100%. Evo ga i to smo skinuli i to je puno prašine. Sad čekaj, Mateo, molim te. Nemo još ti tako nešto. Ne znaš, nemoj dirat ništa. Još ovo. Sad tu imamo problem. Pa ne možeš to odi čovječe, to je napravljeno tako. Ne da, pa smo ga skinuli s drugim alatom. Dobro, ovdje imamo jedan flat kabel. Ja vam se ne znam vidi li se ovo vidi. To se iščupa i ostavi se tu. Imamo i tu jedan šrafić i ovdje imamo jedan šrafić koji se da vidi od prašine. Pa ćemo to
skinuti. I okanu su toga. E, nastavljamo dalje. Sve smo šrafi s ovoga lima skinuli i došli smo do matične ploče. Znači, to je lim i malo tu termalne padove. To nećemo dirati, ostavit ćemo sa strane pa ćemo očistiti sve zajedno. Ta dva... Molim te, nemoj. To nije za to. Ajde, ostavi taj alat. Ovo je da odbijemo. Križasti je šrafcijer u pitanju. I ovo je lim koji je imao savijen. Namjerno je savijen da primjenjuje silu na procesor. Tako da bi se to moglo... Da bi imalo konstantan pritisak na procesor da se to fino hladi. Ko što vidite, i tu imamo prašine u izobilju. Ovdje imamo jedan džek, to je džek od kulera koji ćemo isključiti jer sada vadimo ploču van. Znači tu je ploča. Tu imamo ovaj hepek koji je drži. Povučemo ga nazad, ploča je sad slobodna. Znači, to je ploča. E, ajmo lagano. Neka, imamo tu žara, vidiš. Znači, ne možemo ploču još voditi. Ok. Idemo na drugu stranu. Tu ostaje sa strane. Da snima. Pa dobro. Nemoj ti ništa. Molim. Evo ga, idemo dalje. Znači, sljedeća stvar je, trebamo ovo skinuti. Znači, tu vučemo gore. Kažu, treba jako povući. Prelazimo na drugu stranu. Znači, ovo pomaže. Ništa rukama. Koristit ćemo ovaj komad. Da ovo raširimo. Ide to pomalo. Ali prilično tvrdo. Molim te, Mateo, nemoj se igrati s alatom.
Evo ga. Poklopac je oslobođen i lagano povučemo nazad i dobijemo situaciju koja je nije nimalo bajna. Čima toga tu toga, ajde ovo nekada tu. Znači prašina, paučina, prašina, kuler. Ovako je, vidite vi kako to je, znači ova nije nikad konzola čišćena. Puna je, dobro. Idemo dalje, treba skinuti taj i taj. Ovo ti vraćam tu, nije taj ovaj moj. Ovo su neki dugi, bolesno dugi. Nemoj tu to gurat, molim te. To iziće. Sad mi daj taj. Tu. To imamo tu. To imamo tu. Kada ove sve poskidamo, napajanje ili napojna jedinica je slobodna. S tim da nju tu drži još ovaj konektor koji se može to jednostavno isključiti da ga ne bodke. Ovo će obasiti smeće. I sada bi se trebala napojna moći izvaditi. Ona se vadi prema gore. Tako kažu ljudi. Pa da vidimo. I to? Tako to jedne strane što je s ovim ovdje. Da ćemo opet ovo. Bila napojna u kojoj isto imamo prašine. Jer glavni kuler puše kroz njima, tako da ćemo i to morati očistiti. Ostavite i ne dirajte tu prašinu, molim te. Molim te, ne dirajte prašinu. I nemoj se igra sa vratom, kad fino kažem. Prašina ima u priči. Sad bi ploča trebala biti slobodna. Pazi, pazi, pazi. Konektora. Ovo se samo iščupa. Ovaj se isto tako iščupa, a ovaj se podigne, pa se iščupa. To vidiš koliko mi valja se to, pazi. Ovo se možda bude nešto. Dobro. Nismo gotovi, aj zić, molim te, pusti nas na miru. To je bila matična ploča. I to je procesor. Ovo je tu valjda napojni dio. To ćemo staviti u stranu. E. Došli smo do kulera, do heatsinka, termalne paste, prašine i tako od toga. Sad ćemo tu očiti pa se vraćamo nazad. Evo ga, sad smo ga očistili. Skinemo tu i termalnu pastu.
staru koja se okamenila. To dobro očitimo, to tu ne stoji. E, idemo dalje. Skidamo šarafe da bi ovo oslobodili i podigli, da dođemo do kulera skroz. Znači, skidamo ove šarafe sa strelicama, svaki šaraf ima malu strelicu sa strane. I to znači da ga treba skinuti. Evo, kad smo to šarafili, tu imamo jedan kabel od Wi-Fi kartice. I dolazimo do gospodina coolera, znači koji je u kritičnom stanju. Sad ćemo to i početiti. Palio se mače. Se bacamo na ovaj tu dio. Drži ga samo jedan šaraf. Isti je kovi. I skidamo cooler vani. Cooler je, kao što možete vidjeti, prilično zacimentiran. Cooler nije oštećena moja funkcija, ali ovdje imamo situaciju da je to prljavo jako. E, idemo opet u sauna. Pali. Držimo pasu. Za kraj, ajde.
Ovdje ga stavi. Gledati kroz njega. Tu je očičeno. Ne može se igrati. Kule je očičene. Evo imamo tu još malo. Kule vraćam nazad. Jedan šaraf. To je tu. Ovaj lim vraćam. To je bilo nekako ovako. Tako, tako. Ovo je bilo. To će ono misliti kasnije. Evo ga. Vraćamo šarafiće. Imamo još prašne. Tu. Vraćamo šaraf ovaj. Vraćamo šaraf ovaj kod njega. I vraćamo taj tu. To je bilo što se toga tiče, znači kule smo očistili. E da vidimo dalje. Matična ploča. Ovo sklanjamo. Matična ploča je tu. To je procesor. Ne, to smo riješili. E da vidimo, ovdje ima oko termalnu pastu koja se skamenila. Pa ćemo to fino oguliti.
termalna napast. Stara termalna napast. Sad ćemo čistiti procesor. Usivač. Otvorit ću smeće. Evo ga, procesor. Sony Computer Entertainment Entertainment Inc. I sjaji se kao gledalo. E, tu stavljamo kvalitetnu termopastu. Arctic MX2, koja nije jeftina, ali za to dobra je kvalitet. To je bilo to, a što se tiče termalne paste. Molim te, Maksovatle. Vraćamo nazad kućište. Ovo je bilo ovako. Ovo se zavuče dole. Ovo se zavuče ovdje. Da se ovo lagano spušta. Lagano. Da upadne u ovaj žlijev ovdje, da se tu nabije. To je to. E, sada ide ovaj plastični držač, pritiskač. Fiksator ili kako ga već zovu, što ja znam, ide ovaj metalni rim koji je zakrivljen i dva šrafa. Jedan je bio pumprašan. Stavljamo tu. Malo uhvatimo jednoga. Malo više drugog. Dva prvog. Pa drugog. To pritegnemo. I to ploču pritiska na ovo. I onda je hladi. Dobro. Cooler uštekamo. Tu je jedna od bitnijih stvari da ne zaboravim, jer neće ni hladiti ako to ne ušteka. Ali još nismo uštekali Wi-Fi. Uštekat ćemo to na drugoj strani, što smo gledali. Vraćamo se na one konektore koje smo umalo zaboravili. Pa uštekamo. Evo da ga ovako okrenemo da se vidi. Ovo je mali. I gurnemo dole, to je to. Uštekajemo veliki koji treba prvo maknuti glavu. Podići. Uštekajemo veliki i srednji i pritiskamo crnu plastiku prema dole, ona ga stisne i drži ga. I
Šteka ima treći ovaj lijevi koji ostane, samo se uvrano. E sad tu ima Wi-Fi kabel koji ide preko ovoga i lijepo se uštekava u ploču. To ćemo lagano, lagano. Molim te, nemoj sire salata. Eto ga, Wi-Fi uštekan. Tu imamo malo prašine. Dobro. Tu imamo malo prašine i to smo očitili. Dobro. Molim te, nemoj si igrat salatu. To je deseti. Pa šta ti nije jasno? Aj, mali tu. Oštekamo. Eto ga, tu se stavimo. Sad imamo napajanje. Jedan šaraf. Jedan šaraf i nekakve male valjda zakačke, šta li su, ne znam. Nema ništa, ali sve ne da. Dobro, opet ćemo s ovim. Zakačke. Ovo se. Drži. Tu. Obilje prašine unutra. I to je bilo to. Pali usivač.
boci. Sad ćemo izvaditi samo napajanje. To se samo podigne, tako bi trebalo biti. I s njim izađe Jack, koji je tu na kraju. Ako što možete vidjeti, to je poprilično prljavo. Zaprašeno. Molim te, zatvori ta vrata i zatvori... Zatvori! Trzni samo. Ajde, pao si još, kad ne znaš što je. Stisne na ovo. I to je to. Pricnemo ga. I on uskoči. I tu uskoči. Ovo tako stoji. Ovdje malo ima prašine. To smo riješili. Evo da idemo malo. Maknemo. Molim te. Evo mi šrafće djet. Na napajanju je bio jedan šraf koji se nalazi tu. I to smo riješili. E, napajanje ulazi dole. Znači, ovako. Sad mi jasno zašto napajanje zapinje kad se vadi. Zato što imamo tu ova dva koji se nabiju na ovo. Radi se o struj. E, tako lagano spuštamo. Sad se ovaj dio nabija ka ovaj i na kraju uključimo onaj konektor što smo skinuli nekad tamo na početku videa. To je bilo paučne, koliko se sjeća. Yes. E, sad ide ovo čura i dva ova ogromna šrafa. Nisu ogromne, ali su dugi. Čekaj, šta sam ja propustio?
E, da. S te strane ide ovo. Šaraf. Ovo je čudnovati, ide ovdje. Riješili smo i to. Mali tehnički problema. E, sada. Poklopac. Sada vraćamo. Skontamo kako je to bilo. To je bilo ovako. Jest. Ne bacimo to preko. Vučemo malo nazad. Lakše je baciti s ove strane, pa ga ne uvući na ovu drugu stranu. Uskoči, sjedne kako treba, dobro, divno, super, e, to ćemo tu pripremiti. Će ići tu preko. To fino niša nima. Ispustimo tu. E sada vraćamo šarafe. Pošto su ovi svi isti, neću se baš puno misliti koji je bio.
Taj mali, evo ga, zeznuo sam stvar. Znači, to ide... Vani. Pa ide to. Pa ide to. Preskači. Eto ga. To smo skontali. Pa imamo jedno ovdje. Ne. Ne, ovdje je kaki. Eto ga, nije tu. Nije tu. Nije tu. Evo ga ovdje. Pa jedan ovdje. Opet onaj. Tako, nazvemo hard disk. Uguramo ga i njega drži ovaj. Tako, neka polako. Sada imamo ove male. Jedan je bio tu. Tako. Drugi je bio u ovoj sljedećoj. Čekaj, imamo i tu jedno. Ovdje. Tri mala. Molim te. Magnetno. Tako. Tu ide na veći.
Tu ide jedan veći. Ovdje ide jedan veliki, ali na ovaj, nego na ovaj šaraf. Sad sam se sjetio da ovaj ne ide tu sigurno, nego ovaj mali, ne, mali ide tu, a ovaj ide gore. Tako, znači stavili smo, nadam se, sve. E, sada vraćamo ovaj dio. Žele dva šrafa, to su ta dva šrafa, to sklonite. To su ta dva, to. Jedno falili. Ide. Znači ovo. Kačimo tako. To. Evo imamo sad jedan problem. Ovo je šaraf ide kroz ovo. O, Bože. Ne moramo skidati sve prvno, možemo sam.
Cool. Tu ide jedan. Sjedne, tu imamo još po jedan. Sad smo skontili, smo nešto zaboravili. Epek. A to je tipka palje. To ti bude. Tako da. Bitnije ovo tipka paljenja, ovo je samo tu dekoracija gore. Nema neku svoju funkciju. Sam tu stoji. Dobro. Nismo ništa zeznuli. Imamo još dva šarafića. I gotovi smo. Dobro, Petra, dobro. To bi bilo to. PlayStation. Očića. Eto ga, ljudi moji. PlayStation 4. Očića. Evo, radi. To je bilo to. Či Sony se ne čuje. Či ne čuje se. Jer se ikav zvuk iz njega čuje.